Prije samog početka da kažem da na prvom dijelu videa facecama uopšte nema. Zašto? Zato što je se izbrisao, ali to nije ni bitno, kasnije će se pojaviti facecam. Vi ostavite like i odgledajte svaki sekund videa. Ljudi moji, na samom početku želim da vam postavim jedno najobičnije pitanje vezano za Brawl Stars, a to je koji vam je brawler najdraži? Ajde, brzo mi dole u komentarima napišite, želim da vidim minimum 1000 komentara, a danas Impe je tu sa nama. Jess, Impe. Tako je, evo me, gdje si ti? Gdje mi reci? Sada ću tebe nešto pitati. Ajde, pitaj. A koji je tebi brawler najjači? A da se valjda Stu, a koji je tebi? Ču Stu. Koji je tebi brawler? Pa da, eto, pitaš me gluposti. Pa Leon, brate. Leon, pa to je to, ljudi moji, slušajte me sad dobro šta radimo. Znači, takmičimo se, u stvari ne takmičimo se, nego danas igramo najjeftiniji brawleri protiv najskupljih brawlera. Kao što vidite, Impe i ja smo ušli u ovaj friendly battle. Zašto? Zato što smo napravili jednu mapu. Ajde, ready, ništa nije posebna mapa, ali na ovoj mapi testiramo najjeftinije protiv najskupljih brawlera. Šta je? Ali hajde objasnimo kako to najjeftinije. Aha, ja ima i tog, izvinite ljudi moji. Znači, ako uđemo ovdje u brawlere, vidjet ćete, znači, na samom početku by rarity, ovdje je prva Shelly, jel tako? Realno, ona je najonako, mislim, najjeftiniji. Besplatna je, tako je. A ti, znači, evo ja sam već uzdao Shelly. A ti uzmi kojeg brawlera, koji je tebi najskuplji brawler? A kod mene, evo, najskuplji, po redu, Kit. Kit, eto, to je to. I ti sve čuzno Kita, znači gotovo je, ajmo, ready. Šta je? Šta sam uzao? Pa Kita brawlera, pa dobro va ljudi, pa nemoj ti, halo bola. Pa šta si jao? Pa što si uzao? Pa što si uzao? E sad ljudi, znači vidite i sami kakva je mapa. Znači imamo tu neke kosturske glave, imamo kutije, iz kojeg razloga? E pa, razlog je taj kako bi mogli da testiramo moći, da zapravo vidimo koji je brawler jači od kojeg brawlera. I na kraju ćemo da igramo jedan na jedan, čisto reda radi. A sad, znači, ajde da vidimo Impe. Znači, pazi, ja ću da upcam ove kosturske glave. Hop! Da vidim, srušio sam sve glave. Znači, ajde da vidim koliko ćeš ti da srušiš glava. Jednu. Impe! Šta je ovo, Bora? Samo jednu glavu. U tom smislu si jači, definitivno. Dobro, jeste. Ajmo dalje. Koliko ćeš srušiti kutija, konje? E sad, kutija, iskreno, računaju se i gadgeti i ove ostale stvari, znači gadgeti, ulte i šta ti ja znam. Iskreno, ja sa gadgetom ne mogu da srušim ovu kutiju. Ne mogu ni sa ovim normalnim abilitijem da srušim, ali ako napunim ultu, dođu vam Impe da napunim ultu malo. Op, nemoj sam da te ubijem slučajno, bit će problem. Impe, ne približaj se, bola. Halo, nahilaj se sad. Zona već kreće, mi se moramo i popajtat. Ubij me. Op, et, već imam ultu, čuj, ubijte. Jesi normalan ti? E sad, ljud, da vidimo koliko ću ja da srušim. Buraz, pa ja sam prejak za ovu. Bogam, ja ultom ne mogu ništa. Ne, ja sam prejak. E sad, kad hoćeš da se popajtamo, ti reci. Ajde, može odmah. Ajde. Majmune, jedan majmunski. Dobro, Impe, ovdje sam upatio na taktiku, Buraz. Mogu sam ja tebe ultat, ništa, ajde odmah, odmah. Nema, bol, šta ne odmah. Impe, pa ovako si ti mene sad uhvatio na prepad. Ajde, vidi. Halo, halo. Konjuždaro jedna, halo. Ljudi, definitivno Shelly je jača. Ne, realno, ali vidi Buraz, nije sad bitno na stranu to kako mi sad igramo, da li igrali bolje ili lošije. Moje mišljenje jeste da je Shelly jača. E sad. Iskreno, moje mišljenje je da je Kit jači. Ozbiljno. Ajde, nema veze, iskreno. Ljudi, šta vi mislite? Slobodno napišite vaše mišljenje dole u komentarima. Tako je. Ajmo dalje, Boraz, da vidimo sad. Ja sad uzmam jeftinog, jel? Sad ti uzmi jeftinog, a ja ću uzeti najskupljeg brovera. Meni je jeftina Nita. Nita, ja ću uzeti Cordeliusa. Ajmo ovo požuriti. E sad, ajmo požuriti, znači stvarno malo da ubrzam. E sad. Ako ja prvi. Dobro, vidim, morali smo objasniti ljudima, skontali smo na koji princip funkcioniše. Dobar si, dobar si. Ali bukvalno mi je tu na... Jel de? O, ja nisam uspio. Znači, jedna kosturska glava mi je ostala. Ajmo sad. Bukvalno ja sam tačno. Ja, aj sad da vidimo kutiju, ja realno ne mogu ovako da... Halo! Aha. Ne imam... Majmuna. Ali dobro, sa jednom međed. Ali ne možeš, međed, ja. Ajde ja vidim, sa gadgetom, uuhu. Ali vidi ja, sa gadgetom mogu da preskučim, tako da to je dobra stvar. Ja imam gadget, ali mi treba međed, čekaj, da skupim međeda. Ajde, ljudi, facecam je se ugasio, ali nema veze, nije ni bitno, vraća se facecam malo kasnije. Stavimo međeda. I što uradim s međedom? Pa ništa sam, međed mene ganja i hoće da me ubije Impe, alo? Evo ubio ga. E sad da vidimo šta moja ulta radi. Ja realno sa svojom ultom ne mogu kutiji ništa. Razumiješ? Ne možeš kutiji ništa. A zato tebi... Evo se mi sad pofajtati. Ajde, odmah. Da vidimo koji je jači u tom smislu. Tebi je veći range, to sam skonto. Veći range, i to dobro veći range, brate.
Gledajte ovo. Već i za jednu kostursku glavu. Pa do, ne vezi, ali ubio smo, znači dotaku ja tebe nisam. Dotaku ja tebe nisam. Op, dobro, možda i nije impe. Nisam trebao da uradim što sam. Možda i nije, e sad. Ovo, da ja nisam imao hyper charge ne bi te pobjedio. Ne vezi, to je to. A sad ljudi, idemo na novi brawler, logično. Ništa impe, ajmo dalje. Znači ja sad uzimam Colta. Ovaj, on je meni treći najjeftiniji brawler. Tako da, dobro. Kojeg ti uzmaš sad? Ja sad uzimam, znači, skupog brawlera. Tako i je. Meni je skupi brawler Chester. Chester, može, može. Chester. Interesuje me iskreno koji je jači i brawler. I me interesuje. Znači, pazi, ako realno gledamo sad iz ove perspektive koju smo vidjeli, nije neka razlika između najjeftinijih i najskupijih brawlera. Pa, još uvijek. Ja, nije još bitno uvijek. Koji je skup, koji je jeftin. A, e sad, ajde impe ti prvi te kosturske glave razbijaj. Dobro, sve sam ih razbijaj. Bravo, ja ću, iskreno. Ajde, to je sad to. Da vidimo, znači. Dobro. Uj, majmune, ubit ćeš me, konj. Ček da i ja malo napunim ult. I meni će treba. To ne moja, te ubijem. Mogu li te pogoditi još jednu? Čekaj, sam da shilam. Ajde sad, pogod me. Dobro, ajde ja ću tebe... Pa, majmune, jedan. Pa, što se izmičeš? To imam ja ult. Imaš ti ult. Impe. Evo imam sad. Dobro, ajde. Evo, meni je ulta, brate, heal trenutno. A mada su random ulte. Dobro. Okej, ja, on ima više ulti, čovječ. Šta je gadget? Ništa. Ajde sad da vidimo, znači pazi ja sa ultom, brate, pomjer se molim te odatle, sam da demonstriram ovu silu. Pazi ovo. Boraz, gledaj ovo, srušio sam kutija da valja. Ajde. Upćeš ti mene 100%, brate. Neć, ajde, healuj se. Evo malo da te udar. Uj, dobro. Jesi napunio ult? Čekaj, nemoj riskovat, ajde sad. Dobar, ajde. Još jednom. Impepo. Sad imam, da vidimo. Da vidimo šta ćeš ti da uradiš. Šta je tu? Kako? Što je ovo šuma neka? Drveće neko raste, ljudi. Ništa, ćemo se popiti. Ništa, ajmo brzinski. Znači, ajmo, op, dobro. Iskreno, ubio se. Odmah se fajtamo, impe, da znaš. Odmah se fajtamo. Brate. Bročo, moja Chester je razvalio. Iskreno, ljudi, ovako na prepad Chester je jači od Colta. E, sad, ajmo dalje, Boras. Meni je sljedeći Colt, mada onda ja sad... Ne, odmah preskačeš, razumiješ, idemo tim nekim redoslijedom. Ti si vjerojatno Nitu preskočio. Nitu sam logično preskočio. Meni je sljedeći brawler Ember. Hej, što je? Ajde, redi. Što ti je, što je bilo? Ništa, hypercharca mislim da imam. Aha, dobro, a mislio si da imaš kao ti na brawler? Ja, na bulu, ja, pa ono na ovu napiju, svaki. Dobro, ne, vesi, e sad. Ajde da vidimo. Slušaj, imam ja ide, hajde. Kako, ja ću prvi da ovo opcam, a to je to, ovo je easy, brat. Op. Koliko si ti srušio? Jedna je kosturska glava ostala, okej, ajde da vidimo ovo, ma ne mogu ja ništa u ovoj kutiji. Al zato možda sa ultom bi mogu, u stvari ne može ni ulta. Impe, ti ću me na ult 100%. Ali moja može, tako da to džaba ne radimo, hoćemo se mi pobiti. Pa hoćemo, samo da ja malo, jesi ti već napunio ultu, ja šta si? Nisam, brat, kasnije kad doživimo, brate, nemoj odmah da se bijemo. Dobro, nećemo, ajde. Može. Konjino, jedan. Iskreno, ja sam ovdje sad long range, ali je problem taj... Problem je taj što je loša igra. Ti meni ako priđeš... Hop! Jeo, brate, 200... E, imao sam ult. Imao sam ult, ajde. Ajde sad. Ajde, može. Ejoj, pa ja sam mnogo tebe i da ubijem. Pa mogu si, ja. Ja budalo. Mogu si, ajde ovako malo. Op, šta se dešava sad? Zapali ovo. Pa ne znam. Pa zapali, benzin, konju jedan. Ovo, benzin, marš majmune, majmunski šut, pa ne igram ja s ovim brawlerom, konjino. Dobar. Uf, 80 health-a. Vidi, iskreno tu su što se tiče ove borbe malo, a? Jest, tu su. Nije neka razka. Aj! Dobro je, sreća, pa se ja znam izmaknut ovako. Impe, šta ti radiš, majmune? Šta je? To, nisam vjerovao da ćete dobrate, na ovom prostoru nisam vjerovao da ćete dobrate, znači sa ovim brawlerom, dobro, u suštini, ajmo dalje, e sad, sljedeći moj najjeftiniji brawler je Brock, znači ja sam već uzao Brocka, tako da idemo dalje ljudi, koga si ti uzao? Leona. Meg, brate, Meg je moj najzim. Jel ono Meg ima dva života, jel tako? Meg dva, otprilike, ja. Jo, realno, ako gledamo iz te perspektive, brale, on je najjači. Mislim ono, jedan od jačih, ja ima i dug.
E sad, ajde, ajde da vidimo, pucaj ti prvi glave, da vidimo. No, ne, ode sve, brate, ode sve. Dobro, između, jedna, između, jest, brate. Jest, jest, ali možeš, mogu, alu! No. Nemoj ti da vidiš, bolan. Dobro, ja sam realno sve srušio, ali mogu sam ja uflat. Vidi, ako gledamo, ako gledamo sa strani ovaj preciznošću, Brok je precizniji, impebola. Da ima ulta moja. Nemoj, ništa tvoja ulta. Ništa ne sluša. Čekaj, da ja, na, ba moja će srušiti. Bješ ti od... Pogin ćeš, majmune, pa kako ne kontaš? A dobro, imaš dva života. Vidi, budali! Što je? Pa ne imam još jedan hit. Ajde. Bježi odmah. E sad, evo moj ultimate, spreman? Da vidimo, jesam. Brate, realno, realno, brate, što se kutija sve tiče, sve sam kutije uništio. E, ajmo sad, ajde. Aj. Uj, pa ja tebe nisi ni jednom pogodio. Ali sam low health. Oooo. Pa ne, a brate, još ja imam dva života. A, još ti dva života imaš. Op. Dobar, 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 nemam, ja ovo šta da tražim protiv tog brodera. Aj, pucaj, slobodno, pucaj. Ma jamba. Op, čekaj, čekaj, vidiš, sad kako se tu puni to čudo? Ovaj, pa koju, jel se brzo puni kod njega ovo da pucaš? Kod Meg? Pa ono, klasično, normalno. Realno Meg je daleko jači brother, znači, pazi ovo, još ja ovako kad loše igram, razumiješ onda... Ajde, bole majmune, jel me udara ili nemoj? Hoću da pokažem i ovu malu, kad iskoči. Aha, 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 ja. Dobro, realno, to je to. Meg je dosta jači brother. Ne znam. Jost dosta jači. Ha? Šta je izašlo ti? Izađem iz Brawl Starsa, ja. Vidim tačno offline, ne veze. Ajde vidim ja koji je men sljedeći najskuplji brawler. Znači, ljudi, otprilike vidite po kojem principu radimo. Uuu, Impe, meni je sljedeći brawler Sandy, brate. Sandy, Sandy, jest jaka, jest jaka. Ali sad zavisi protiv kojeg brawlera. Koji je tebi sljedeći, čekaj. Ja kontam da je El Primo. Ako je El Primo, buraz, to je to. Meni je Brock, ali posle Brocka ide El Primo. Tako je. Pa to je to, pa ja. Zato ti govorim, idemo tim nekim redoslijedom. Inače, ljudi, nemamo Impe i ja baš skoro iste brawlere. Mislim, većinu imamo normalno, ali Impe ima više. Na većinu imamo, ali što ne tu fali? Meni fali, na primjer, jedan tvoj brawler ili dva. Ja, tako nešto. E sad, ajde vidimo što se ovog tiče. Realno, ja ću Sandy da uništim sve. Sve, ja neću se, ali primam, znači samo tri. Upa, pazi, tri glave, nije loše, vrati. Dobro, dobro. A što se tiče ovo, ne možemo ovo, realno. U stvari, mogu ti sa ultom. Ti možeš sa ultom. Bravo. A bravo, ti si talenat. Ma ti si čovjek talenat, tebi se nema šta reći. Ne, još jednom te udarim. Čekaj, ajde da probam sad. Ajde. Ma unišit ćeš sigurno. Može. E sad, ajde da vidim, evo ja šta ću ja sa svojim ultom. Realno, moje, ono, za nevidljivost. Vidio, ovo tebi skida i damage. Mislim, pravi ti i damage, tako da... Pravi, po tom pitanju, brate... Ako imaš star power, ja mislim da pravi. Ja, ništa, može fight. Može li fight? Pa čekaj. Aha. Može. Impe, šta je ovo, jesi ti mene stanuo, brate? Nemam pojma, brate. Iz mene stanuo, brate. Ja sam tebe ubio. Uuu, dobro, ne, vezi. U suštini, realno... Ako gledamo na long range, Sandy je jača, ako gledamo na close range, onda je El Primo definitivno jači. E, tebi je sljedeći Barley, koliko ja. Meni je Barley, tako je, znači Barley mi je sljedeći, pa Poco. I ja mislim da će to biti sasvim dovoljno, znači ono, za ovaj video, što se tiče ti stvari, onda ćemo da odimo jednu ranke da odigramo, ljudi, čisto reda radi. Leon tebi, uuuu. Tako da ti si ovdje mrtav, znači Leon je definitivno najjači. Ajde da vidimo. Brawlera ikad. Pa dobro, posle stua, realno, ali dobro. Ma kakav stu? Halo ba, ajde gađaj tu. Lagano. Ništa, oću ja ovu. Oću, vidiš, tri. Četiri u stvari. Ovo ne mogu ni ja, ne moš ni ti. Ne mogu ni ja, znači sad ne vjerujem ni da sa ultom mogu. Ajde, fight odmah. Bravo. Dobro. Vi gadgeta ovog, jaba, mogu ja preko zida, ti kad dobiješ nevidljivost, ja sam banan. Uuu, brate, ne mogu ja tebi ništa dok ti, oj, oj, oj. Dobro, dobro, dobro. A zavisi ti ako si ulto, ja sam u problemima. Viš, iskreno. Uuu, dobro, ispulo sam ovdje da valja. Dobro, GG. Oj, oj. Joj, sve sam gadgete iskoristio što je najgori. Oj, oj. Uhu, ti si low, brat. Ali ja ću pogin. Ti si nevidljiv, ma ja, to. Ali ti si baš bio low. One hit si bio, ja mislim, u jednom momentu. Ja sam bio low. Dobro, ajde. A šta će, realno, ne mogu. Možeš, evo vidio. Pa mogu ovako, ja, mogu bi ovako.
Realno, mogu te, šta mogu rad, mogu te stjerat, znači u ćošak, pa onda da te gađam, ali evo ga problem, to je mana, i sad nemam gadgeta ni jednog, aj, znao sam da si tu, brate, znao sam da si tu negdje, dobro, realno Leon je jači, realno Leon je jači, ali ono opet, long range protiv close range je faktički, mada ovo i nije toliko, razumiješ. E sad, hoćemo još jedne provere, jel ćemo odmah na ranket. Poko je meni. Tebi poko, meni je, znači posljednji legendar, i pa meni Leon, znači Crow meni ide. Uuu, pazi, zanimljiv duo. Zanimljiv duo, jest. Zanimljiv duo, ljudi, mene iskreno interesuje. Ovaj Poznar, tako da ajde vidim. Ajde ti odmah idi na ove sad glave, ti rušiš prvi, pa ću ja onda da idem. Da mogu ja, možeš i ti srušiti sve. Ajde, nebit. Pa sad ćemo da vidim, ali realno mislim ja da mogu. To je to, ma, bravo, ma, ma to odlično, to. Odlično, ništa, hoćemo odmah fight. Ajde. Pazi, ja imam ko neki shield gadget, ne znam sad koji ti imaš tu gadget. Pazdone ljudi što su nam brawleri maksovani, znači u, na ovoj mapi. I gledajte sad koji damage ja dealam. Op. Ja ne mogu tebi prići, brat. Pa ne možeš prići, ali opet s druge strane. Ja tebi ako priđem vidiš šta se dešava. A ti imaš heal. Op, ja sam one hit, brat. Ja se sve vrijeme healam. Aha, to je prejako kod poka. Ma to, bravo, ma bravo. Prejači poko, brate. I ja mislim da je jači poko. Poko je prejak. Op. Pa to je to. Oho, vidi, ulta me spasla, iskreno. Da li je jači poko? Ou! Bravo, možda i jest. Pazi, sve sam iskoristio. Zavsi. Ljudi, ja iskreno mislim da je Krov, ali je fazon što ja ne znam nikako igrat sa Krovom. I manje više, to je to. Ajde sad te invajtam, pa idemo rankeda da odigramo. Evo, invajtovo sam slučajno i neku bratinu. Ajde, odmah, znači, ranked. Ajde, rankeda, stavim jednu da ga razvalim. Ajmo, idemo. Inače, Diamond dvojke smo, ljudi, tako da nije više zezancija što se tog tiče kod nas. Hot zone. Impe. Može Spike. Feng ili Jesse. To, molim te. Ja Fenga uzdao, brate. Ja ću banovat Jesse, uzmam Fenga. Banovana. Jesse banovana. Larija Levrija ja banujem. Dobđenja. I Squeaka treba banovat, Impe. I Squeak je, ljudi moji, preja. Inače, kogod nije pogledao u prošli video, neka obavezno pogleda, ljudi moji. Znači, kad sam dobio nešto brutalno za Fenga. Ajde, ja Mortisa zove, logično da ću udit Mortisa, možda i neće, možda će ja, ono... Ja, ti posljednji biraš. Jaba, ali vidi, opet, Penny, odlično. Možeš uzeti Fenga, bravo. Ajde, ma to Rocky, pazi, tik, Penny, ne znam šta ti je rekao, znači, tik situacija, ni tam ni vam, ljudi. Ajde da vidimo, znači, lagano, hoće li ovaj uzeti neku? Šta? Tik je prejak za mape. Prejak je za ove mape. Pazite ljudi map, znači ovdje se neko zašteka, mislim Tik se zašteka, gađa preko zide i to je to. Leon. Može. Zanimljivo. Ma može, druže, dođite sad odmah, ja sam Feng, razumiješ, sam sve hyper chat. Opet kažem, kogod nije pogledao prošli video, neka pogleda i pokušajte da pronađete skriveni kod u toku ovog videa. Tako je. Ajde sada vidimo, znači, hoće li ovo imp, ovo nikad. Pa evo, gledam brate, ja. Brate, ba, ovo, stvarno, ljudi, kad ste Diamond Rang, znači, toliko partije, onako, joj, duže... Joj, ali ovu Hot Zone mapu ne volim. Što ba? Dobra mapa. Ja, vidi, ja sam veći, ovaj, ti više... Ne volim onu Hot Zone. Ja sam veći ljubitelj Hot Zone mape nego Heista. Hot Zone, ali ne volim onu Hot Zone. Aha. Dobra je meni i ova mapa. Hop. Okay, ja ću dobijem ultu gađajući ovog majmuna Leona gore. To je to. Malo sam i ove pogodio. To je to, ja ultu imam, Impe. Ja ultu imam, e sad, ovi su nevidljivi. To je to, Op, to je to, ubio sam onog. Bravo, ba, ma imamo ih. Bravo, to je to. Znaš šta me čudi? Što niko nije uzao Spike-a, vrate, od njih. Ili da ga nisu banovali, još to je, pa Pen je prejaka, vrate. Pa ti sve vrijeme... Spike-a govoriš? Ja. A ja imam Spike-a. Pa znam, čudi me da neko od njih nije uzao, na to sam mislio. A ja prvi biro. Aaaa, to je fazon, dobro. Nisam skonto. Ništa, se ne skiraj vas. Ja imam ultu impe, ja mogu prići. Ali te mi je dobra za ove mape, ona stavi heal i to je to. Pa sad koliko je... Gledaj, je mog brawler, i jao, pogide ja, ništa, zaboravim što sam rekao. Skoro hyper chat. Treba znati igrat, ljudi moji, sa ovim majmunom. Bravo, ma to je to. Ajte sad. Ma to je to. Ajte sad. Ništa, mi smo u centru. Dobar. Uf, boga, ja mogu Leona da ubijem im. Ja
Ma tik meni pravi problem, real. Jel? Tik meni opasan problem pravi. I meni isto. Op, jao, ja sam se zeznuo, brate, op, ajde, pep, nisam ajde, kliknuo na ult. Ne, bože, mogli smo ovu imat, znači, laganini, ali ne, vezi. Ništa, ne skiraj. Op! Vidi ovo, majke, kako su me zeznuli, buraz. Ko je to ubio, sam ovo. Uf, ne pogodi, Penny, ne pogodi. Ne, vezi, 73, 70, uuhu. Brate moj, bit će ovdje, bit će ovdje, a, realno Pem nas izvlači životom. Ne, čekaj, ja moram, oj, Impe, ubi me Penny, znači onaj top od Penny me ubi. Ja sam poginuo, ne pitaj koliko puta. Nemoj, mani. Up. Izgubili smo. A, ma jaba. Jel moguće? Loše sam ja odigrao, iskreno, brate. Loše sam ja odigrao, ne mogu reći ništa, ljudi moji. Sad ću probat. Znaš šta je fazon, sad sve iz početka. Skupljaj ultu, pa ovo, pa ono. Iskreno mislim da bi dobilo lagar. A sad Jesse, pa znaš i sam, za hot zone mapu, iskreno ljudi moji, za hot zone i mislim za hot zone mod i heist mod, Jesse je jedan od najjačih brodera. Tako da, ono, jer ulta je prejaka kod Jesse. Malo više je prejaka. Dobro. Viš, na početku, znaš šta mi nije jasno? Na početku mi njih imamo, brate, ali šta se desi i posle? Pa nemamo ih na početku, ja bre. Pa sad možda i nemo. Ne možeš, ne mogu ja tiku prići. Morate vi tika ubijat. Ne mogu, brate, ne možda mene trojica. Ja sam one hit, pa zato što stavam, brate, tamo. Nemo mi pogijem ljubi. Nema i koga drugog ni udara, Timpe, osim tebe. To, imam ultu. Au, brate, kako je, za milimetar mi je pobjeg. Uraz, ne znam odakle više ove bombe od ovog tika. To tik dosadan, znači, malo je reći, ajde da srušimo ovo. Evo njih. Au, brate, ba ja kako, Impe, ja kako dođem, ja poginem, bale. Nešto ovu smo zgubili, nažalost, ali sada se... Ne veze, ljudi. Al' konto sam da ćemo ih imat, brate moj, evo ga ovaj, ne vidim. Ja sam mislio, ali... bravo, dobro je. Slučaj, jedno je sigurno, dealovo sam barem neki damage. Šta je ovo, ba ja konto levom mrtav? Ne moš ti ovdje ništa, brate moj. Ne, teoretske šanse. Mislim, ubio sam tika, ali džaba. Ništa ovu, zna, stvarno, nadjača, ali da valja. Jel su oni u krugu? Gledaj ovo. Ma ne, pre, ove bombe od tika su... Ma, tik je ovo izvuku. 1000 i nešto damage-a dealuje jedna bomba. Tik je ovo izvuku, znači, brate, malo je reći. Pem nas je malo izvlašta na početku, u prvoj rundi, ali već u drugoj ne može, realno. Kad me prije ubiju ljudi, ne mogu da vjerujem. Ništa mi ne govori, nisi više poginuo neg ja puta. Ma ja šta sam nego? Isto, postoje, ja sam sad 3 kila napravio, brate, ali vjeruj mi, znači ko da nisam nijedan. Ja, znači ultuo sam se do njih Impe i u letu su on mene već ubili. Na koji fazon ja stvarno ne znam. I što je najjače, toliko sam blizu hypercharge-a da napunim, ali ništa, to se neće desiti. Nema veze, aj drugi put. Dobro. Ništa, ovu smo izgubili pošteno. Da vidimo. 13, 14 smrti. Brate, znači, stvarno, ti i ja smo... Impe, minus 86 ja izgubim. Minus 77. Jao, brate moj. Ljudi moji, ne znam šta vam rekao, ništa, to je to, nadam se iskreno da ste vi uživali u ovom videu, posjetite Impetov kanal, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo juče, Impe, skriveni kod, brzo rec neki. A, skriveni kod će biti... Hajde, bolam, skontaj nešto, ba. Hashtag kaktus. Hashtag kaktus, ljudi, ne pitajte zašto, aj zdravo, poj.